svečano je otvoren Festival kulturnih centara Srbije. Pokrovitelj festivala su Ministarstvo kulture i informisanja i grad Pirot, a organizatori Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu i Pirotski dom kulture. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić se nada da će se ova saradnja nastaviti i dalje. A ono što znači za grad Pirot, to je podvučena crta i jasan smer, razvoj kulture u Pirotu, ne samo kroz infrastrukturu koja samo ove godine vredi 465 miliona dinara kada saberemo sve ono što radimo, već i u programskom smislu da zaista kulturu stavimo na pravo mesto. Direktor Doma kulture Miško Ćirić je rekao da će kulturni sadržaj biti još bogatiji i da će se menjati. Meni pre svega zadovoljstvo i nama u Domu kulture, a verujem i ostalim učesnicima koji su došli na ovom prvom sajmu, da možemo da se vidimo, da se upoznamo, da se dogovorimo oko nekoj daljoj saradnji. Drugi zajednički poduhvat je bio festival FIST, održan početkom maja u Pirotu, a pre toga je uspostavljena saradnja fakulteta i gimnazije Pirot. Učenici ove škole sa smera za scenske i audio-vizualne umetnosti su bili gosti Fakulteta dramskih umetnosti. Ovo je sada treći zajednički poduhvat za koje se profesor dr. Saša Sejlović nada da će deo partnerstva zaživeti kroz ovu manifestaciju. Sistemski je počela, dakle, ova saradnja Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti, zahvaljujući izvanrednim divnim ljudima koji su nas tamo prihvatili i pomogli da taj festival napravimo. I kroz taj festival smo se nekako upoznali i mi i predstavnici grada, pre svega gospodin Colić, koji nas je primio i sa kojim smo započeli saradnju i dogovore. Sejlović je rekao da je veoma važno da se povezujemo i sarađujemo, da je važno da svi budemo deo jedne ovakve kulturne mreže, da stvaramo, razgovaramo o novim idejama i rešavamo probleme.